Mogu da kažem da stvarno sam zadovoljan sa protekle dve utakmice, jer i protiv Voždovca i protiv Mladosti iz Lučana nisam imao toliko posla na utakmici, što je predstavljao zadovoljstvo, jer ekipa stvarno igrala fenomenalno, pre svega defanzivu, pa i ofanzivu, dali smo 5 golova Mladosti. Nijedna utakmica u Superligi nije laka, pogotovo što je ovaj neki lokalni derbi. Sigurno da će i Spartak tražiti neku svoju šansu, pogotovo posle poraza sa visokim rezultatom u Surdulici. Naravno, mi samo gledamo sebe, svoju ekipu, i kad smo mi na jednom visokom nivou, mislim da neće biti problema. Az utolsó meccsen kikaptak 4-0-ra. Azt gondolom, hogy nagyon motiváltak lesznek, hiszen hazai pálya, nyerniük kell. És hát egy kemény meccsre számítunk, de ami a mi stílusunkat illeti, szerintem minden marad a régi, letámadjuk az ellenfelt és nyerni megyünk. Nos, a csekkoly szaprénk komsiama, oni su izgubili sad u posljednju utakmicu u Surdulici visokim rezultatom 4-0 i sigurno da imaju imperativ da se pokažu što bolje svetlo pred svojom publikom i da traže pobedu, ali isto tako mi ne odustajemo od naše igre, jer sjajno smo započeli ovu sezonu, stojimo čvrsto na zemlji, idemo od utakmice do utakmice i nadam se novoj pobedi. Utakmica će biti izuzetno teška. Doduše, svaka utakmica u Superligi će biti isto tako zahtevna kao i ova što nas očekuje. Ovo ima neki ipak malo veći prizvuk s obzirom da se radi o derbiju, severno-bačkom derbiju, i takve utakmice su uvek neizvesne i teške. Naša ekipa je u dobroj formi, mi smo nastavili niz koji smo imali i u prvoj ligi, tako da i u ovoj utakmici ćemo ući maksimalno spremni i naravno idemo na pobedu. Lepo vreme, a i sigurno mesto na tabeli i dobri rezultati koje smo mi u ova dva kola ostvarili će biti pozivnica za gledalce da dođu i da pogledaju jednu dobru utakmicu.